Nekada polovni švedski. Danas novi ruski vozovi na srpskim prugama. Novi dizel motorni voz prvi krug provozao je promotivno do Pančeva. U kabini mašinovođe kao u kokpitu aviona uz komande na srpskom jeziku. Sve je automatika, preko džojstika se koči, vozi. Jednostavno. A kako je u poređenju sa onim starim vozovima? Pa znate šta, ovo je savremeno, ovo je tehnologija nova, mnogo bolje. Kojom brzinom može da ide ovaj voz? Super. Pa 100 km je po propisnim brzinama, super. Mada je on konstruktivno i za veće brzine. Ćao. Ali do Pančeva se vozi? 70, 80, 100, sve zavisi. Brzim prugama Srbije umesto novih vozova poslednjih godina stizale su uglavnom afere, čiji je glavni akter bio tadašnji generalni direktor preduzeća Železnice Srbije Milanko Šarančić. Jedna od njih odigrala se 2005. godine, kada je Šarančić bez tendera za to preduzeće kupio polovne vozove i lokomotive iz Švedske za 3,5 miliona evra, i to od firme koja prodaje robu buticima. Poverenje građana za početak nova uprava pokušaće da povrati novim vozovima, a sledeći korak je popravka pruga. Da bi saobraćaj bio kvalitetniji, da bi se naši putnici udobnije vozili, da bi vozovi bili na vreme, potrebno je jedno i drugo, i dobre pruge i kvalitetni vozovi. To je otvorena tema danas u Srbiji i u železnicama i u našem resoru ministarstvu i u vladi Republike Srbije. Postoji objektivna volja da se to uradi i to je proces, pogotovo kada su u pitanju pruge i modernizacije naših pruga. Posle tri godine ponovo će biti uspostavljena linija Beograd-Vršac. Dobra vest za sve one koji se budu odlučili da se recimo do Ovče prevezu vozom jeste da će važiti Bus Plus kartica. Možda nije transsibirska železnica, ali jeste ruski voz. Ovo je prvi od ukupno 12 ruskih vozova koji će stići u Srbiju. Ovaj isti voz od sutra će prevoziti putnike na relaciji Beograd-Vršac. Za vesti B92, Jadranka Bugarski.